Budi me zbog sunca koje objašnjava sebe biljkama. Zbog neba razapetog između prstiju. Budi me zbog reči koje peku grlo. Volim je ušima. Treba ići do kraja sveta i naći rosu na travi. Budi me zbog dalekih stvari koje liče na ove ovde. Zbog ljudi koji bez čela i imena prolaze ulicom. Zbog anonimnih reči, trgova. Budi me zbog manufakturnih pejzaža, javnih parkova. Budi me zbog ove naše planete koja će možda biti mina u raskrvavljenom nebu. Zbog osmeha u kamenu drugova zaspalih između dve bitke, kada nebo nije bilo više veliki kavez za ptice, nego aerodrom. Moja ljubav, puna drugih, je deo zore. Budim je zbog zore, zbog ljubavi, zbog sebe, zbog drugih. Budim je, mada je to uzaludnije nego li dozivati pticu zauvek sletelu. Sigurno je rekla, neka me traži i vidi da me nema. Ta žena sa rukama deteta koju volim, to dete koje je zaspalo ne obrisavši suze koje budim uzalud, uzalud, uzalud. Uzalud je budim, jer će se probuditi drugčija i nova. Uzalud je budim, jer njena usta neće moći da joj kažu uzalud je budim. Ti znaš, voda protiče, ali ne kaže ništa. Uzalud je budim. Treba obećati izgubljenom imenu, nečije lice u pesku. Ako nije tako, odsecite mi ruke i pretvorite me u kamen. Thank you.